Sa ne. Srš Vitko je, srš mi sine moj, Aj brate. da te upoznao. Odakle si, brate moj? Ja sam iz Tesna, živim u Mostaru. Ti? A ti nis, brate, malo ti meni izgledaš kao da si nastran. Jesam. Baš, Jesam. ozbiljno. Jesi otišao tamo, među njih? Jesam. I ja ću izgleda, hoć materem, hoć majkem. Koliki ti je kundak? Pa, pitaj ovi, znaju mnogi ovdje o me, pitaj, jebe rečet. Po vidim ono tebi da si ti neki jevoč. Nemoj tako, nemoj to odvrati, Pa nemoj. ne bi se bez veze hvalio. Nemoj to govor, ta jebaš. Pa ne bi se bez veze sa Nele hvalio. Nemoj, sine, nemoj pusti to, ti, znaš li ti šta je radeljaš? Ne znam, ne poznajem Sanele tvoje pojmove. Ja Znači, sam Sanele ipak jedna mlada osoba od 22 godine koja te tvoje pojmove uopće ne razumije. sve ćeš razumiti, brate, to se sve dogovori kad bude na licu mjesta. Ali ozbiljno pitam, jesi li baš ožao tamo? Gde molim vas prevedete mi ovo što on meni pokušaj Jesi da... li peder, eto, šta? A, brate. Oprosti, šta znači pider? Homoseksualac, kurac. Šta znači homoseksualac? Ej, jebi ga, šta ti sprdo se sa mnom? Ne. A nemoj da pričaj fino, nemoj biti taki. Ja se ne šprdam, ali ja ozbiljno pitam. Sinoć mi, brate, troje uleče pederi. Što moram tebe pitati, počeo se šalt kejc. Sanele, Molim, brate. jel ja tebi dajem do znanja da se ti meni sviđaš? Ne svi, nemoj nikako to davati do znanja. Ti se meni sviđaš ko moj brat. Ti se Nisam meni, ja to. Sanele, ne sviđaš ni ko brata, ako ćeš iskreno. Pa dobro, ne moraš me vređati, ja tebe ne vređam, nemoj taki bit. Ne, nek si ti, Sanele, seljačina. Kako možeš nekom ući u live i pitat ga, ti pede, šta Oni ti su misliš o tebe, dokle si? počne pitati iz doktor. Ne ličiš na doktora. Normalno da ćeš ti mene pitati, jesi ti kurčina neka, jesi ti ovaj, jesi ti onaj. Kod ja imam karizmu, ja ličim na nešto. Nemoj taki bit. Ja poznajem 1000 pedera, sve jedan je prekulturan. Damn. Ti si, brate, nekulturan. Ne trebaju mi ni njiftov, ni Pa kuf. Sanele, i ti si neko žestoka pederčina čim poznaješ 1000 pidiro. A Ja nije to. nisam, ja ne znam ni jednog pidera, Čekaj, ali čim to ti tu. Sanele 1000 pidiro znaš. Čačka, Ti sad. si Čačka. Sanele, brat, bratu, meni čuda. Lako, hajde, nemoj mene ti uzmet na priču, jebem te. Nemoj ti mene uzima na priču, reče lik 1000 pidiro. Po što si onda ti, idiote, da? Pa nemoj vređat, nemoj to raditi, eto ja to pjefim, nemoj Pa to. skoro, ti si prvi mene takiju. Da si Nisam, ja skoro sam navikao pitan. na to da prvi nekog pet... Snosi Ne, ti posljedice. pitaj mene, brate, pa pitaš slobodno, ja Ma sam šta ti samo... mene interesuješ? Ti mene uopće ne zanimaš. Ne Razumiješ? zanimaš? Ja ti kako je stip, ti baš... Nisi ni zanimljiv. Nemaš ni harizmi. A Nisi ja, ni brate, ti interesantan. svoje Ako se matere, šao ono. pičku. Hajde brš u pičku svoje matere, jebem te u matere. Ja fino ovo nešto To mene. svojoj. To svojoj. Ti svoj sestri.